Nova tura, a nije oštećena. Lepo je. Mer. Mršala sam 4 kile. Malo skincare, malo solarium. Ti ćeš me čekati. Malo sam se napila. Za ovu figuru. Od sutra počinjem da snimam nedeljni vlog. Nedelja je 2 ujutru, idem sada spavam. Vidimo se sutra, to jest danas. Oprala sam kosu ljubilarno za šalice, nego mi bude žao. Ma ajde, šta ja pričam, vidimo se sutra. Dobro jutro ljudi. Neću da vam kažem koliko je sati, jako sam kasno ustala i sramota me, ali sam se probudila i imam šta da vidim. A to je da je Kiki video na TikToku, kako da kažem, blow up-ovo i da ima 160.000 pregleda, 24.000 lajkova. Jako puno dece mi piše kako trebam da vas pitam psa, mislim kao, jako me to smara, belo od pasta. To je kao kod roditeljima govoriš kako treba da vas pitaju dete, nikom ne treba vaš savjet i komentar, a za sve ostalo ste dobrodošli. Da, također i za pravopisa, ajde sad da ne dužimo, tek sam počela nedeljni vlog, već sam krenula da se svađam. Idem da prošetam Kikija i onda idem u solarium, mora malo, malo mi je faca pobelela, možda malo da učim francuski. Ovako, šta doručkujem? Doručkujem jaja, ja kao imamo, da vam pokažem jaja kako izgleda. Prašutu i... ovaj zbregov protein. Kuvanje sa Nađom, ovaj vlog se pretvorio odjednom kao šta je jedem u toku dana. Želim da vam pokažem još neku interesantnu stvar, a to je ovo ulje avokada u spreju. Ja vam onosto pokazujem stvari koje nemaju u Srbiji, ali eto, pokažem vam pa da znate ako negde putujete, i njega ću probati da linkujem i da nađem. Ovo ulje je koštalo 5 dolara. Mama mi je rekla da kod nas u DM-u ima nešto slično kao kokosovo ulje, ali svakako da sam, otkad sam na režimu, izbacila iz upotrebe kao pravo ulje sam kad pravim palačinke za cheat day. I da, palačinke sam usavršila. Vrlo rado bih da vam pokažem kako lomim ja jednom rukom, ali to je nemoguće, to još nisam naučila. Ne volim kajganu, a ne volim, mislim, mrzi me da pravim jaje na oko i onda ih samo ovako. Volim da su tu kao ti krupniji komadi. I malo stavim ove himalajske soli. Sinoć sam ostala budna do kasno. Ja treba da vam dam review kakva su jaja. Jaja nikad ne mogu da mi dosade. Jaja na 100 načina. I da, nemam hleb trenutno uz ovaj obrok. Slipica! Dobila sam ponudu za neku saradnju, pa sam se bila malo uspalila kad sam otišla u solarium i sam boravila da snijem, ali kao što imam da vam snijem u solariumu. Sem da želim da vam pokažem jednu jako dobru kremu, linkovat ću joj dole, ali mislim da je nema kod nas ova kao Solid Black Ultra Advanced Silicone Bronzer. Znači, ako ne možete da pronađete ovu, svakako preporučujem da kad si tu solarium koristite bilo koju od onih krema koje tamo imaju da se kupe onim kao malim, ali ja bih vam posavjetovala da kupite ovo kao veću i da imate da je nosite svaki put. Obožavam što ja kao malo skincare, malo solarium, ali sve je stvar balansa. Malo ću da odgovaram na mailove i onda idem u teretanu. Ne znam ni šta tamo da vam snimim, kao ovaj ponedeljak je izuzetno dosadan i glup. Moram malo da pročitam francuski, ako imam još 7 predmeta. Znači, strašno. I spremila sam se za teretanu, sad mi je već faca malo izgorela. Jem obet, ju, pa nije mi baš ovako. Ja volim da kad mogu odem u teretanu u stvarima u kojima ću vežbati, a da se posle treninga presvučem, teretana mi je blizu, pa onda idem peške, pa kao to je to. Jao, ljudi, nisam snimala ništa. Ove, vratila sam se sad iz Tempa, naravno šta sam kupila, sad ću da vam pokažem. Da, šta bi ja kupila, sve sa police sam kupila. Dalje sebično ili nije, nije, zato što ih je bilo samo ovoliko, samo 5 komada. Interesantno je da ja ne volim paradajz, sad ću se vidim i smeo kako izgovaram, nego samo volim čeri i to što sitni, znači bukvalno kao grožđe. Mali krastavac, sveži. Kako mi je slatka ova, kao kofica. Dagnje, ja obožavam morske plodove i sve. Oslić i samo plodove mora. Izvinjam se na ovom kaosu.
Još jedna zanimljiva stvar je ovaj tonus proteinski hleb. Njega ću probati sutra za doručak, mada već znam da će završiti buđav jer pojedem dva parčeta i kao neću da jedem hleb. 0,5% mlečne masti, bio je na sniženju jer me rok 2 dana. Poželite mi sreću da se ne otrujem. Ne samo zamišljam ove kadrove kako će izgledati kad budu preko cijelog vašeg ekrana sa mojom ovom glavurinom, ali ja samo želim da kažem, ja toliko uživam da sam skroz sama, ali ne kao sama pa da mi neko dođe, nego sama sam cijeta, znači obožavam, uživam, idem samo malo da uživam sama sa sobom, da se opustim dok slušam kišu i dok čitam francuski. Goga me je zvala na večeru, pravila mi je nešto, dijetamo, pa idemo da vidimo šta mi je to Goga pravila za ovu figuru. O, Bože, pa koji moja kuća, ma, se to ti tegli, jaj, Bože, Bože. Ti ćeš me čekati dok ja ne dođem. Ne! Ne ideš i ti. Sa svojim papilotom. Rekla sam da... Budeš li mi stavila ovo sa papilotom na onaj, na ono stranje, ubiću te. Ti... Što je zagorelo. Da mi daš pribor. Znate što je, gdje su sad baterije odavde? Evo. Ko je to čačko? Pljeskavica u djunetinu, čistog djunećeg, crvena paprika, pa se žutu baburu ne voliš. Ajde, moram da jedem, ćao. Ali te ja držim. Pa pomeri se, nad glavom si mi. Ajde, idem. Pošto Kiki mora da pije omegu, a to je nemoguće da ga nateram da pije, e, ovdje imam slaninu. O, to je prešutu, ne slaninu. Kad umotate, da odmah imate drugu. Spremnu, jer ima tendenciju da pljune. Sad ćemo da vidimo. Ajde. Brzo mu date i drugu, brzom brzinom, jedi. Odmah mu date i treće. Sve, blavo. Idem da upletim ispite, idem na fakultet da prijavim ispite. Krenem da se davim kad krenem da pričam o fakultetu. I onda idem kod nutricioniste i onda idem da se vidim s najboljim drugom s kojim se nisam videla, ne pamtim. Biće veselo. I ovako, nakon što sam prijavila 9 ispita, jako optimistično. Idem sad kod nutricioniste da sumiramo koliko sam za mjesec dana ukupno skinula, pa vam i to javljam. I onda šta, da, s Davidom. Nisam se javila od nutricioniste jer sam zaboravila i ona žena je žurila. Mršala sam 4 kile za mjesec dana, što je... Primetno. Relativno dobro i primetno, da, što kaže moj... Ovo je moj drugo od rođenja, David Kostovski. Mi smo rođeni, koliko dana ono razmaka? 17. Da, nismo se vidjeli 100 godina jer ja imam previše obaveza i jako puno učim. Malo smo se ispričali, da ne kažem istračarili jer mi to ne radimo. Nadite! Juj, mi smo telefon. Nije, specijalni efekti. Zapreti si Davida na Instagram. Ovo ni za kog nisam rekla, ali evo, kvalitetan momak. Pa moj najbolji drug, mada ga nikad nisam svrstavala u to, ali ovo je prijateljstvo koje traje stvarno ceo život. Ja kao sad ću se rasplagati na snimku. I ja kad kažem da ću da kupim samo jednu stvar, to se završi ovako. Telefon mi stoji na limenci. Coca-Cola Zero od juče. Moj apsolutni favorit. Ovo miriše fantastično i košta 100 dinara. Kako? Ne, moram da se još upraksam s ovim osvjetljenjem. Bez čega definitivno ne mogu da živim. To su ovi klinikovi tupferi, a četvrtasti veći od onih klasičnih. To je što imamo. Mer. Tajna celog sveta. To što mi je nestalo pene za pranje sudova, a iako imam mašinu za sudove, više volim da operem ručno, jer kao tako mi je taj dugačak proces da čekam dok se nešto opera, tipa imam 2 šolje. Ovo ne znam što sam kupila kao za ispod oči, ako neki kao roll on, iako ja nemam nikakav problem s tim, ali kao je. Onda sam uzela još jednu ovu kremu da mi stoji u još jednoj torbi, isto buttermilk i limun. Samo je jedna bila, inače nikad ne bi uzela ovu što ovako ima ovo crno po njoj, to me jako nervira. Još jedan šampon. Isto jako lijepo miriše. I uz ovaj šampon, kao limited edition, ide Kiki koji se uplaši da će da ga poprskamo, se jako boji sprejeva. I ovaj body spray, možete da ga našpricate bukvalno svuda i volim generalno da koristim body sprejeve. Poslednje stvari, ja sam kupila 3, ja sam bolesna, iako nikad nisam koristila. Su ovi Balayne shimmer spray kao za
kao šljokice za telo. Ovaj, neka devojka je za ovo rekla, ja i ovo kad vidim na polici uzmem obavezno 5 komada, ja kao pa baš neću 5, ajde uzet ću 3, pa ako ne valja, giveaway, šalim se. I rekao, ajde da probam i baš ću sada ga probam. Evo, otvorit ću jedan. Ja kad odem u teretanu sad, kao cirkus. Ja kad nema rezultata, sa blagim sjajem. Pa onako. I to bi bilo to od moje kupovine iz DM-a. Idem da skidam šminku i se spremam za trening. Ja kao lažem vas da svaki dan idem na trening, u stvari spavam. I hrčem i žderem. Vi ne znate kako je meni sad ispala kamera. Ju! Ja rekao, već sutra se ide u servis. Prskaću aktivnog kiseonika. Koji smrdi. On smrdi. Sljedeći put ću samo da se našvricam kiseonikom i kao, ja, oznojila sam. Moj outfit za teretane. Ne ideš. Ti ne ideš. Ljudi, završila sam trening, došla kući, kuvam Kikiju, standardna rutina, džez je upaljen jer upalim Kikiju muziku kad bude sam, haos, spremam haos po stanu, čekam Sanju i Batajića, došli su mi gosti, oni, ovo je pivce, lutkica, ovo je smrše, ovo je Goga pravila i ovo, stvarno, meni jako lijepo miriš, što da zoomiram, bože. To je piletina u sosu s limunom i mirođom, možda to čak budemo kuvali kad budemo kuvali. Ajde, laj Kiki sad, ajde, laj sada. Joj, au, joj, jadan, odgladice će da cakne. Joj, ali to sad on sprdno. Ne ti Luka, nego Kiki. Nije prdno, nego je podrignuo posle jela, ko beba, ono što. Paš mi ovo praviš. Da smrdi. Kiki je pod prdeži hrani. Pa šta, bože. Sad si tek počela. Tražimo odeće za sutrašnje slikanje, ali ne smijemo jako da rastorimo. Joj, to je dno dna. Nešto, kamera ne kupi boju baš. Ana Nikolić, bila je... Pipi duga čarap! I onda ovako Mara na Kajmanskim ostrovima. Mara ovako na Dominikan. Da. Ajde, molim te. Pižamo na tufne. Pa evo pižama stvarno. Iju, vidim, Mari. A još to ovo dobro, bok te, pa ovo bi ja nosila. Nema šanse da ovo mogu da se utegne. Da, možeš, pa vidiš što si smršala, baš si smršala. Ide, buci, probaj pa da te vidimo. Ajde, dođi. Ma jeste vi normalni? Ajde, dođi da vidim. Ma bre, ovo XS. Ovako svaka žena treba da izgleda. Ma jeste vi normalni? A ne, one tvoje džemperčine. Možeš. Ovo je stomačine. Kakva stomačine? Nemaš stomak. Nađa, nisam imam pola kapaciteta. Ovo kida. Nemoj mi zakopčavati, bre, ne mogu da hodam u kurac. Ovo je vrh. Ali se slažeš tako svaka žena treba da izgleda? Ne, zato što imam stomačinu. Pa da ne slonim. Čekaj, pašić. Ne, ovo jako sloško ne može ovo. Bench. Bataj će vežba ruke. Te salonike. Ne mogu ja ovo da se metnem. Ali da vidimo... Planina Olimpa. Jako bi sad volio da imam klizake, ono kao... Ja, pa ja ću da se ona je svesta. Šta, ali to je sigurno malo. Two hours later. A vi svi gledate, niko da pomogne, ova snima. Ovo je ludilo. Ovo oko struka, na nešto. Na šta? Na, u kombinovat, ovo je ludilo. I snima? A što bi ikon govorio čime se ko bavi? Pa ne, nego jel pitaš to nekog uživo kad sedneš na kafu s njim? Mislim, ne, sad ne pljujem devojku nego krno. Ja ne pitam ni svoje drugove, ja majke ne znam čime se tvoj tata bavi. Evo, bez šale, znam od prilike. Što to nikom ne boli? Samo zlato. Pogledaj ti ovo. Ovo je... Ja ovo nikad nisam vidjela. Pa ja evo sad vidim. Kako smo svi odmorni... Kako se kaže odmorni či? Što najgore je 10:10, nije to toliko ni rano, nego sam ja zaspala u 7. I kupila sam sad da jedem neke gluposti, ne znam što se... Što jedem kao ovih dana u pekari, ali eto. Moram se probudim hitno i ja kao na silu. I onda posle idem kod Jelene da se šminkam, idem na slikanje s Batajićem, ne znam kako ćemo to izvesti, bukvalno nemamo ništa što smo zamislili, ali vidjet ćemo. Dodat ću ti i ovdje, vidiš kako je tamo. Da, zato što ona nije to dobro radila. Obožavam nas da pljujemo sad prizorku drugu. Znači samo ovo kod face radimo, da. Malo smo prešli. I nazad, ali dobro. Posle pola godine. Da, posle pola godine nefarbanja, bože.
Vidim, Bojana se malo tu opustila. Mi smo samo malo popravili rad prethodne frizerke. Dok Bojana je bila u Bosni u karantinu, pa nije mogla da... Nova tura, nova. Nova tura, a nije oštećena. Sem ovo napred što... Baš je lepo. Malo smo izvukli još... Pa malo bukvalno, jako malo. Thank you. A sad nisam kod imam žuticu. Ne, ja sam skroz zaboravila, Jelena, ja smo se zapričale. Ćao, Jelena. Ćao. Šminkamo se za slikanje. Čim jako mi još nešto sam zaboravila da se snimim pre, ali to je, nemam ništa na faci, sem ove žutice. Ne znam što da kažem. Verujte da će biti na kraju dobro. Lepo je. Lepo je. Biće lepo. Biće lepo. Verujte procesu. Jako volim da ja kad sam slagala, jer ovo je prvi put za 5 godina da sam ja pristala na nešto. Imala sam za exit jednom i to je bilo to. Ja sam zadovoljna. Šta više treba da bude jedna žena kad izađe iz studija šminkernice? Jelena je za vas zahtevne, jer jedina zna da mi pogodi ten kako... Jelena ovdje... I ja razlagaću se! Jedina koja zna da mi pogodi ten i sve što treba. Te preporuke imate za moju Jelenu. A radio, napanjen, ja se nadglašavam sa radijom. Koji smo paralelu koristili? Evo da mi pokažemo nekom interesom. Eto. Za sve ostalo morate da dođete. Futurizam. Pa je to meni sam? U kući, koji je? Mora Kiki da ide da piški i ići ću da ga šetam s naočarom da me ljudi ne vide ovu šminketinu u 2 popodne. Oce da ide da pica. Oce da ide da pica. Gde je povodac? Evo, Luka i ja. Krenuli smo po Batajića i idemo na lokaciju koju samo on zna. Svi smo na broju. Šta mi idemo da radimo drugo u životu? Moj život, samo slikanje, šminkanje, nokti i frizure. Kamo, lepe sreće. Mi umetnici. Pa gde tu da izađem? Pa Luka je malo napred. I ušte ovo dobro za kad. Kakva je ovo lokacija? Aha, dobro. Zato što onda oči deluju veće. Misliš? Da čekam, moramo da... Ovdje mi je svetlo užasno, samo onda se kažemo smo seli. Evo, konačno da jedemo. Ne, nisam ništa ih poručio. Sad će debeli da krka. Da. Odnosno ja. Debeli u dužine. I evo, poludijetalno, jer je bez hleba ovo ne jedem. Znači ću ureti na smlincima. Čekamo vaše da stigne. Ja ne jedem dok vama ne dođe. Malo sutra. To vaše dobro izgleda. Na kraju duca najbolje. Ovo njegovo fenomenalno. Domaće. Zvanično gotov dan s ovom šminkom. Znači ja sam jutro toliko žurila jer sam spavala bukvalno 2 sata i ne mogu da dočekam da skinem šminku. Žao mi je kao, ali jako mi je teret i nervira me. Najviše volim da skidam šminku. Toliko sam neispavana i umorna i naručila sam burger i kolač iz Meka. Naravno, burger nije iz Meka. Mogao bi da bude, ali kao... Luka, evo ga, Luka. Lakše je u dvoje da se... Ju, Kiki, paš ću preko tebe. Vidjet ću sebi ugođaj maksimalan, znači stavit ću sve sad na tacnu da gledam. Jako sam uzbuđena. Moram polako ovo. Fantazija. Sada moj omiljeni kolač. Sad ćete da vidite koji je unboxing. Obožavam čokoladnu kocku. Obožavam!
ista meta, isto rastojanje. I današnja varijacija na temu je što nema skira, nego ima jogurta. Ima dana kad vam se ne snima i kao ovaj dan ću da preskočim, sutra je petak, dan za metak. Nešto jako interesantno mi je stiglo. Ovako je zapakovano. Jako sam srećna što sam nabavila ovaj vazelin. Htela sam ga kupiti kad sam bila u Americi, ali eto nisam. Jako sam uzbuđena. Sad kao moram da promenim, da promovim ove The Ordinary. Znači moram još malo da iščitam ovo. I ja ne mogu da verujem da je ovo toliko malo. Ovo je premalo. Ja ću bukvalno ovo da iskoristim za jedan put. Ali bukvalno. Ljudi, nisam se javljala, bila sam na frizuri i u promenadi. Evo me Duca. I Ducija, idemo na neki event. Idem da se našmikam, idem da obučem nešto, ne znam ni ja šta ću. Toliko stvari sam poručila, a ništa na kraju nije funkcionalno. I krećemo da ostavimo Kikija i onda idemo, stvari su nam u gepeku. Idemo u vinariju Zvonku. Idemo do vinarije Zvonko Bogdan na moj prvi event ikada. Ja ću se napiti od jedne čaše vina do duše, ali nema veze. Mi smo se presvukli u sobi. Zvaću ga Tom Ford. Koja ste bolja riba? Stigli smo i ne znam što da kažem, sem da je prevruć i da je prelepo. Eto, to su dve reči kojim bi opisala trenutno stanje. Cheers! Ajde, ugasi se. Super ti je torba. To je prava muška, ona pederuša što se kaže. Super. Dobro, Sanja izvoli. Kafu, vodu. Sa bilo mađom. Iz iste čaše, živela korona. Ovdje zove Batajića da pravi montažu. Ajde dođi. Redka prilika da vidite Nađu u mojoj ulozi. Tu. Ćao svima! Bravo. Kuco, aj molim te. Vitalno i posto. Ja se nisam javljala ovako lično, nego sve nešto paparaco, snimci. Toliko je lepo da kad ste... Ćao, marš, Anja Zeza. Ćao svima. Ne, ozbiljno, kad ste u Subotici, obavezno svratite u vinariju Zvonko Bogdan. Ili kad niste, dođite na mezi ovde. Ima neku atmosferu kuće, ne znam kako da objasnim, jel da? Osjećaš se prijatno, sem što su ljudi... Malo sam se napila. Kako je, u mom videu uvek sve transparentno, nema laži, nema prevare. Malo sam se napila, idem kući da spavam. Prelepo je bilo, ne znam, osjećala sam se stvarno kao kod kuće, jer je moja kuća izdeda. Šalim se. Bilo je divno, eto to je to.